Dobrotoljublje za svaki dan. Neće naslediti carstvo Božije oni koji žive po svojim željama. 19. novembar, 2. decembar. Sveti starac Porfirije, Atinski Kapsokalibit. Vrlo je malo onih koji su sa dobrim početkom hrišćanskog života spojili dobar kraj, koji su bez saplitanja došli do cilja, koji imaju nepodeljenu ljubav prema jedinome Bogu i koji su se odvojili od svega grešnoga. Mnogi doživljavaju umiljenje, mnogi postaju pričasnici nebeske blagodati, bivaju ranjeni nebeskom ljubavlju, ali se ne izdržavši različite borbe, podvige, napore, kao i iskušenja od strane lukavoga na putu spasenja, budući da svako ima želju za nečim što je u svetu i ne odriče se u potpunosti te svoje želje. Vraćaju raznovrsnim i različitim svetovnim željama, po slabosti ili nemaru ili usled plašljivosti svoje volje ili zbog vezanosti za bilo šta zemaljsko, ostajući duhovno u ovome svetu i tonući u njegovu dubinu. Oni pak koji zaista imaju nameru da do kraja žive dobrim životom, ne primaju dobrovoljno niti pridodaju duhovno ikakvu drugu ljubav i privrženost, da ne bi time stvorili prepreku u duhovnom životu i da se ne bi vratili unazad i da se ne bi u krajnjem ishodu lišili života. No zaista mnogo je onih koji žele da zadobiju carstvo i da naslede večni život, ali ipak ne odustaju od življenja po svojim prohtevima, od povođenja za svojim željama, bolje reći od sledovanja onome đavolu koji u njih seje ono što je isprazno. Ne odrekavši se sebe, oni žele da naslede večni život, što je nemoguće, bez odricanja od sebe. Prepodobni Makarije Veliki.